Još video, danas kao što vidite opet igramo Minecraft. Zajedničko preživljavanje sa Serpijanom. Sa Aljošom, sa Minecraftom. Znači ljudi moji, u ovoj epizodi igramo opet Minecraft kao što vidite. Tako da Aljoša, šta radimo u ovoj epizodi? Pa pravimo farmu. Znaš Aljoša. Tako, ček da craftim nešto. Ok ljudi, znači danas pravimo farmu, tako da Aljoša... Noć! Pazi, noć. Ja sam u krevetu. Oh my god! What? Ok, Kako je dan? Kako je dan? Možda sam samo ja trebao da spavam. Ništa, tražim jednu ovcu. Zašto su... Nemoj da tražiš ovce, rekli smo da pravimo farmu. Ok ljudi, u ovom momentu je krenulo sve gdje smo krenuli da pravimo farmu. Ok ljudi, posle pola sata traženja irona, napokon smo imamo našli... teleskop. Također Aljoša je našao teleskop. Aljoša, daj meni. Molim. Daj meni. Na desni klik. Znam, nego ti samo kažem daj mi. Imamo i teleskop, također smo našli... A kako dobro izgleda. Daj nazad, ne može? Hoću tebe da vidim, ček da vidim one mandura. Stani, hoću tvoju facu da se vidi. Stani u mjestu. Stani u mjestu, trong faca. Možete ljudi, stani. Screenshotujte sad. Stani. Nemoj da skačeš, tako. Stani. Ljudi, ako hoćete screenshotate Aljošinu facu, možete. Mislim, da Aljoša, pa ja sam i tvoj ekran stavio, ne znam se. Kako cool daj mi teleskop. Možda mi daš teleskop? I ljudi, našli smo iron, napravili smo bucket. Vidim da li imamo nešto na navidiku. Hoću da vidim da li imamo nešto na navidiku. Mogu da ti dam jedan iron. Ne moraš. Znači, ljudi, pola sata smo tražili. Aljoša je išao u naš cave, našli smo, kako se zove ona ruda? Aljoša ono ljubičica. Emetest smo našli, Idija bi je onako zanimljivo, pa sam ja krenuo da idem negdje, on je kopao. I poslije smo se našli, rekao sam koordinati, poslije sam došao do mene i napokon. Tako da Aljoša, uzeo sam vodu. Gladan sam u igrici. Bam. Nemoj mi torčeve postavljati više. A ne, nemamo beskonačan izvor. Cool bi bilo da imamo beskonačan izvor, ali nemamo. Dakle ljudi, Aljoša, šta radiš? Ništa, ja tražim wood. Što? Tražiš wood? Pogledajte vi ljudi koliko ovdje ima vuda, imaš mnogo vuda. Znam, evo upravo... ljudi gdje u baguje. Aljoša, idi u settings. Kako u settings? Settings? Idi video settings. Dobro, stani. Sve 3, klikni sve 3. Jesi vidio nešto novo na meni? Ne. Gdje ideš ti da istražuješ? Kao što vidite ljudi, Aljoša istražujem. Možem napraviti sad kolače, znaš. Našao sam kokos. Inače u sljedećoj epizodi idemo da istražujemo. Ali neću još da kažem šta. Tako da ajde Aljoša da napravimo farmu. Baš nam je dugo trebalo, smorili smo se iskreno. Da. Idem da napravim hole. I čekaj. Ne, prvo trebam nešto da napravim. Idemo na naš zajednički crafting table. Inače znam, kako vam je lepše kad vidite i moj Aljošin ekran i kad vidite samo moj? Ja mislim da je iskreno lepše kad imamo oba dva ekrana. Znate šta se dešava kod mene i kod njega. Ok ljudi, već... Ti nemaš ništa, vidi, jesi vidio nešto novo na meni danas? To je ovo, pogledaj, vidi. Šta si napravio? Imam sica, Aljoša brzo skupiti sica. Idem. Imam 2 sica. 3 nam fali, imaš 1 sic, mislim da treba 1. Imam 16. Oh my god, u stvari ne treba mi sad, evo sad sam, u stvari... Evo. Ovdje postavi još ovdje. Gdje, čekaj. Postavi tu, 3. Nemoj da hodaš po tome i pusti to.
Ljudi, ovdje ćemo Okej. da širimo farmu. Ok, ja ću napravim nešto malo lepše. Hoćemo da Da, napravimo zaboravio sam ljudi, pravimo i pumpkin farmu. Napravit ću nešto predobro za iznenađenje za ovaj video. To čak ni mene, što mi to nisi Možda mi daš, možda mi daš pumpkin. Ne, nego bucket. Sam bucket, please. Stani, treba mi voda, Aljoša, sorry. Treba mi za iznenađenje. Trebam da napravim vodu. Ja idem da malo uzmem drveta. Ovo nam ljudi farma, pravimo i pumpkin farmu. Hoćeš jungle planks. Ne moraš da mi daješ sad drveće, Aljoša, ne uređujemo kuću. Znači ljudi, vidite, radimo, trudimo se, zato mi je super. Ej, tamo isto da stavimo. Ovdje treba se staviti. I da stavimo tu, evo kao. Ljudi, idemo u pumpkin seeds da napravimo. Aljoša, imam 20 pumpkin seeds, tako da to je jako super. OMG. Kao što vidite, izvinite me ako čujete u pozadini. Imaš jedan stick. Jedan. Ja ću te postavim odmah, vidi. Neto. Okej. To ne. Gdje smem bucket? Ovo je drugi seeds, ne možeš ništa postaviti, ništa. Znači, ko Boga te molim, Aljoša, pustim, ovo je drugo nešto. Nije ovo seeds farma, ovo je pumpkin farma. Da, imam pumpkin seeds. Koliko imaš? Imam coca seeds, coconut seeds. Da, imam jedan. Pa bez... Pa ne treba nas zvukat. Ovdje, možemo ovdje vodu neku da napravimo. Pametan si ti, Aljoša, nisi glup ko što sam ja mislio. Da, vidi kako lepo. Ovo ćemo da završimo između epizoda, nećemo da vas mučimo. Aljoša dođi da odjavimo. Da. Sklonio sam Aljošin ekran, tako da to to za ovu epizodu. Nadam se da ste željeli, ostavite like, share, subscribe i...